čast i zadovoljstvo da budem u ovakvom okruženju. NALED je prepoznao u našoj kompaniji Ringier Axel Springer pouzdanog partnera, možda pre svega zbog toga što smo mi možda primer transparentnog i uspešnog poslovanja u medijskoj industriji. Samir Blitz je zajedno sa NALED-om vodio akciju jer smo smatrali da je to u interesu svih građana Srbije, iako moram nažalost priznati, to nisu teme koje dominiraju u medijima i teme koje podižu tiraže. Ja sam 30 godina bavim ovim poslom i ova tema je uvek bila aktuelna. Nadam se da neće otići u penziju, a da Srbija postane uređena pravna država. Hvala na priznanju.